Pozdrav svima! Sistemi su rešenje naslova ovog video kanala, a jedan od najvažnijih sistema koji ja koristim u svom ličnom životu je nedeljno planiranje. To znači da jednom danu nedelji izdvojim kako bi isplanirao svojih narednih 7 dana. Konkretno, ja svaku nedelju ujutru u 8 sati otprilike, 7 sat vremena, pustim neku laganu muziku i onda prođem svoje ciljeve, liste, zadatke i vidim šta te nedelje mogu ostvariti. I prva stvar kada krenem nedeljno osnivanje jeste da pitam sebe, to jest uradim analizu prethodne nedelje. I svaki put sebe ocenim na skali od 1 do 10 kakva mi je bila prethodna nedelja. I to pitanje jedno može vam transformisati apsolutno sve rezultate koje ostvarujete, zato što je nedelja jedan idealan vremenski interval da svoje ciljeve rascepkate i da vidite da li se krećete ka njima ili ne. I onda treba da, isto kao ja, odredite jedan, kad se nedelja završi, odredite jedan dan, postavite to sebi pitanje i onda ako dobijete odgovor recimo 5, onda vidite zašto je petica, šta bi moglo da se dogodi, šta bi trebalo da se desi da bi bila desetka. I onda ako vidite, dobit ćete 1, 2, 3 odgovora, postavite to pitanje sebi i onda možete nešto naraditi sledeće nedelje. Ali to prvobitno pitanje, ocenite nedelju od 1 do 10, jednostavno vam budi svesnost da obratite pažnju na to da je vaša nedelja prošla, da se nikad više neće vratiti i da iskoristite je da biste lekcije iz te prethodne nedelje ulagali u narednu nedelju. I ovaj neki ritam i to pitanje, verujte mi, bit će nešto što ako počnete da primenjujete prvih par nedelja dok ne steknete naviku, nikad nećete napustiti zato što je zaista bitno. Ja, ako hoćete da podignem to još na neki veći nivo, ja konkretno isto kad napišem tu odgovor na to pitanje, imam accountability partnera ili partnera sa kojima, koji isto tu vodi tu evidenciju i onda jedan drugom pročitamo tu listu i onda ako čujemo, recimo ako imamo neki savjet ili kažemo savjet, ali još bitnije da imate nekog kome ćete to pročitati jer vas to drži odgovornim. Kad god imate, delite svoje ciljeve sa nekim, mnogo je veća vjerojatnoća da ćete nešto raditi povodom njih nego kako ih samo držite za sebe. I to je zaista jedno pitanje koje može transformisati vaše rezultate. Znači, samo jednom nedeljno treba da odvojite vreme i da kao što gradite prije nego što počne kuću da gradi, mora imati nacrt, tako i vi. Izdvojite vreme da nacrtate kako želite nedelja da vam bude, a pre toga vidite kako vam je prethodna nedelja bila i tako polako rastite. Kao što sam rekao par videa, znači svrha je da malo po malo rastete iz dana u dan, iz nedelju u nedelju, jer tako dolaze velike rezultati, a ne samo tako što će se odjednom nešto desiti veličanstveno i odmah ćete ostvariti svoje cilje. Svrha je imati da se ti mali stvari akumuliraju i vremenom će one prerasti u velike stvari. Toliko u ovom videu, nadam se da vam je bio koristan. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!